Želim pre svega svima da poželim dobroveče, da se naročito zahvalim takođe svima koji su došli da prisustvuju u tribini Dostojevski, pakao i raj ruske duše, i želim još da se posebno zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Ovo je zaista impozantan broj koji obavezuje i mene i moju prijateljicu i saradnika na ovoj tribini, Fatu Eganović. Dakle, tribina u organizaciji Kulturnog centra i njegovog direktora Bojana Panaotovića, odnosno on i Kulturni centar su omogućili ovu tribinu po prisustvu koje može da se primeti odoka, možemo da zaključimo da smo verovatno temu pogodili, temu koja zanima veliki broj ljudi, i to je i meni i gospođici Fati izuzetno drago. Moram takođe da kažem da ovoliki broj ljudi zaista obavezuje i mi ćemo se naravno potruditi da u jednom ogromnom opusu, ne samo književnom, nego filozofskom i proročkom Dostojevskog, da napravimo jednu celinu, da objasnimo određene aspekte i pristup Dostojevskog problemima, pre svega večnim problemima kojima Dostojevski pristupa, i da na neki način pošaljemo određenu poruku. Sama tema kaže pakao i raj ruske duše, ona je izuzetno široka. Ali ja bih za početak samo rekao jednu legendu koja govori o tome kada je u 10. veku knez Vladimir Ruski, a Rusija je tada bila paganska država sa vrhovnim bogom Perunom, dakle, a znamo sve šta paganština znači, dakle, kada je zbog i međunarodnih tadašnjih prilika, zbog toga što su mnogi narodi u okolini Rusije već primali monoteizam, neki hroničari kažu i zbog toga što je knez Vladimir osetio jednu potrebu za nečim uzvišenijim, za nečim što može da realizuje čoveka, a samim tim i narod, nečemu što je potpuno prirodno za svakog čoveka da u jednom stadijumu života prosto potraži nešto suštinsko, nešto, kako bi rekao Dostojevski, večno, da reši večne probleme, kako bi rekao njegov junak Ivan Karamazov. Dakle, podstakla je kneza Vladimira da pošalje nekoliko misija i zaslanstava među monoteiste i da oni dođu, dakle, posle doživljenih utisaka, da dođu i na neki način da mu referišu i da objasne šta su videli. Tako su misije poslate, dakle, i među islamski svet, i među Jevreje i rimokatolike, a jedna misija je poslata u Carigrad i prisustvovala liturgiju Aja Sofiji. Upravo ta misija, kada se vratila, referisala je knezu Vladimiru i rekla je sledeće: mi nismo bili na zemlji, mi smo bili na nebu. Prvo što možemo iz toga da zaključimo je da su oni bili opčinjeni jednom velikom, ogromnom Aja Sofijom, jednom veličanstvenom liturgijom, i to je bez sumnje tačno. Međutim, ja sam duboko ubeđen da je njih tada upravo kosnulo nešto nadrealno, nadzemaljsko, nešto blagodatno, da se kosnulo njihovih srca i da je to upotpunilo i šta više predstavljalo onu najdublju suštinu njihovog oduševljenja. I upravo taj kontakt, prosto da spomenem, naravno, Rusija i knez Vladimir je primio pravoslavlje iz Carigrada, ali taj kontakt je ostao kontakt koji je bio karakterističan i danas je karakterističan, bez obzira na moderni globalni svet i sve trendove koji ga prate, on je i dan danas karakterističan za
rusku nacionalnu ideju koja se izvija u imperijalnu ideju u najpozitivnijom smislu te reči. I neprijatelji Rusije, odnosno suprotstavljene imperije to priznaju, pa tako Henry Kissinger kaže, stari američki vuk, kaže kada govori o evropskim državama da one, iako su imale nekakve ideje, da su te ideje i doživele krah, ali da Rusija i dan danas ima tu imperijalnu ideju. On to osjeća u njenom duhu. On ne osjeća to racionalno, on ne može to možda ni da shvati, ali osjeća da to postoji. I otud i usmerava Ameriku da u skladu sa tim kreira politiku prema Rusiji. Rusija se pokazala posle pada Carigrada kao zaista nastavljač, ili ona koja pokušava konstantno da nastavi ideju imperialne tradicije Vizantije, Trećeg Rima, i da na neki način kroz propovedanje autentičnog hrišćanstva pokuša da ostvari svoje aspiracije, koje, a to ćemo videti najviše kod Dostojevskog, koje idu ka stvaranju jednog sveopšteg bratstva, ali u pravom smislu te reči. Ono što je još prosto bitno da se kaže, mnogi Rusi, oni najuzvišeniji i najveći ljudi, su se uvek bavili tom idejom. Znate, da bi vi shvatili nacionalnu misiju, koja je kod Rusa složena, koja se pretvara u jednu nadnacionalnu, imperialnu misiju služenja čitavom čovečanstvu, vi morate dobro da iščistite sami sebe, da shvatite svoju dušu i da nađete i paklove i rajeve u svojoj duši i da se konačno opredelite, dakle, za ovo uzvišenije, za ono što je dobro, a ono ima svoj izvor svakako u beskonačnosti. Jedan od takvih, možda najautentičniji, je bio i Fjodor Mihajlović Dostojevski. Čovek koji je doživljavan na različite načine, najblaže rečeno, a o kojem ćemo pričati, dakle, i gospođa Eganović i ja. Ja nisam profesor književnosti i prosto taj jedan deo o Dostojevskom, dakle, taj više stručni deo, sam prepustio mojoj mladoj prijateljici, pa evo, Fato, dajem ti reč da napraviš jedan uvod, posle kojeg ću opet ja pričati. Hvala vam za reč, hvala i svima koji ste se pojavili u ovolikom broju večeras. Svako izlaganje o Dostojevskom počinje strepnjom, a završava se sa jednim osjećajem neispunjenog duga. Već gotovo dva veka stvaralaštvo Fjodora Mihajlovića Dostojevskog predmet je izučavanje u svetu. Mnogi književnici, istoričari, pisci, filozofi, naučnici trudili su se da osvetle misao, etiku, estetiku njegovih dela. Pa eto, navešćemo neke od njih. Nietzsche je rekao, to je jedini mislilac od koga sam nešto naučio. Thomas Mann ga naziva najvećim psihologom u svetskoj književnosti. U svojoj knjizi Poznanje čoveka, Adler, koji je Freudov učenik, inače, osnivač individualne psihologije, smatra da je psihoanaliza kao nauka izrasla iz njegovih prodora u čovekovu podsvest. Svoje divljenje prema delu Dostojevskog nisu krili ni Stefan Zweig, Andre Gide, kao ni sam Einstein. To je ono što su o njemu rekli. A kako je u stvari Dostojevski živeo? Život njegov je bio toliko dramatičan da su ga zadesile sve ljudske muke da ih odstrada. Siromaštvo, neizlečiva bolest, izricanje smrtne kazne, robija, doživotni nespokoj između vere i sumnje, traganjem za istinom o čoveku i svetu. Rođen je 1821. godine u Moskvi. Majka mu je bila iz trgovačke porodice, a otac vojni lekar. Živeli su u prilično skromnim uslovima, u lošoj finansijskoj situaciji, u blizini te sirotinske bolnice u kojoj je otac radio. I tu je već od najranijeg djetinjstva Dostojevski bio u kontaktu sa ljudskom nesrećom.
Njegov otac, uprkos teškoćama, uspeva da 1831. godine u Tulskoj guberniji kupi dva sela. E sad, 8 godina kasnije, njega kmetovi na veoma surov način ubijaju. Kao razlog navode da je bio monstrum od čoveka koji ih je najstrašnije tiranisao. I kasnije, kada je Dostojevski postao veliki pisac, ti nepismeni seljaci nisu verovali da od takvog oca može dobar sin da nastane. Iz pisme njegovog mlađeg brata Andreja Dostojevskog, ono što mi saznajemo jeste da otac nije zlostavljao porodicu i da je šta više dosta ulagao u njihovo obrazovanje. Oba brata su završila renomirani pansion Leonitija Čermaka, a 3 godine kasnije upisuje ih na vojno-inženjersku akademiju, iako je primetio da oba sina imaju umetničke tendencije, ali je shvatao da će samo tako imati hleba da jedu, tog se hleba Dostojevski nije najeo u svom životu. 1843. godine završio je akademiju i dobio čin poručnika. Odmah sledeće godine daje otkaz na službu, ostaje bez svih sredstava i prodaje imanje kako bi mogao jedva da preživljava i da nastavi da počne da piše svoja dela, tako piše Jadne ljude koje objavljuje 1845. kao svoj prvi roman. Dostojevski je 1847. godine, a to je jako bitna stvar, postaje deo jednog kružoka koji je organizovao ilegalnu štampariju radi revolucionarne propagande. Njihov cilj je bio oslobađanje kmetova, seljaka, time što će ih podstaći na seljačku bunu. Policija hapsi te članove 1849. a Fjodora Mihajlovića smatraju za jednog od ključnih članova te organizacije. Njega su najviše i mučili. Nakon teških ispitivanja, 120 stranica je zapisano na tom sudskom procesu, on je dosta toga prećutao. Odmah je bio poslan 8 meseci u Petropavlovsku tvrđavu da bude u samici. Dakle, 8 meseci u samici, bilo mu je zabranjeno da čita, da komunicira, bilo kakvo društvo, uspeo je samo jedno pismo da napiše svom bratu. Nakon tog tamnovanja, ćutke dolaze po njega kočijama, odvoze ga na Semjonovski trg i čitaju mu smrtnu presudu. E sada ću vam pročitati, naravno, u prevodu kako je ta presuda glasila. Inženjerski poručnik u ostavci Fjodor Mihajlović Dostojevski, star 28 godina, zbog učešća u zločinačkim planovima, zbog širenja privatnog pisma punih drskih izraza protiv pravoslavne crkve i vrha vlasti i za pokušaj širanja brošure i proklamacija štampanih u ilegalnoj štampariji, osuđuje se na smrt streljanjem. Vezanih ruku, zajedno sa ostalim članovima te grupe, Dostojevski nije znao da su meci bili lažni i da je streljanje bilo iscenirano. Nakon lažnog streljanja saopštava mu se preinačenje presude, pomilovanje, poslat je u Sibir na robiju 4 godine. Nakon 4 godine u Sibiru nastavak kazne je bilo to da služi kao običan vojnik. I tako on 2. marta 1854. godine biva upućen u 7. sibirski bataljon da služi kao običan vojnik. A njegova reakcija na sve to je bila da je bio zadovoljan jer nije vukao okove i konačno je mogao nešto da čita. Međutim, iako nije smeo da čita, on je tamo mnogo štošta zapisivao, pisao je o tom zatvorskom slengu, pisao je o tim zatvorskim pesmama, kupio je materijal za sve ono što će zapravo pisati u zapisima iz podzemlja. Tada, kada je služio kao vojnik, on se i prvi put oženio. I tokom narednih 10 godina, koliko je taj brak trajao, objavio je poniženi uvređenje i zapise iz mrtvog doma. 1864. godine dešava se još jedna u nizu tragedije u njegovom životu. Zapravo su dve tragedije u pitanju. Umire mu žena na proleće, a u leto iste godine umire mu i rođeni brat Andrej. Neutešan, ostatak života provodi u teškom siromaštvu, izuzevši baš sam kraj života.
uspeva da ode u toliko željenu Evropu, u kojoj opet doživljava silne muke, seljaka se po Nemačkoj, Švajcarskoj i Italiji sa svojom ženom Anom, gde postaje zavistan i od kocke i od alkohola, koje kasnije nekako uspeva da ostavi, piše kockara, idiota, zle duhe. Počeo je da gubi svoje težište. Kao čovek osjećao je potrebu da se vrati u Rusiju, bio u jako, jako teškoj finansijskoj situaciji i nekako je uspeo 8. jula 1871. godine da se vrati u Petrograd, gde ga konačno dočekuju kao velikog ruskog pisca. I on tako narednih 6 godina živi uživajući u zasluženoj slavi, ali bolestan i već zdravlje mu je bilo dosta, dosta istrošeno. A krajem decembra 1877. i ovo je jako bitno, zapisao je u beležnicu Memento za sav život. Prvo, napisati Rusko Kandida, voleo je Voltera. Drugo, napisati knjigu o Hristu. Treće, napisati uspomene. I četvrto, napisati poemu 40. godine. Kaže u zagradi, sve ovo, izuzimajući poslednji roman i izdanje iz dnevnika, zahteva najmanje 10 godina rada, a meni je sada 56. 4 godine nakon što je ovo napisao, on je umro. Nije uspeo da ostvari sve to što je zamislio. Tvrdi se da je na njegovoj sahrani bilo 10.000 ljudi. I kaže da su, Šklovski tvrdi, da su studenti umesto venaca nosili okove koje im je policija zaplenila kod Vladimirske crkve. To je bilo o njegovom životu, a sada nešto o njegovoj poetici. Dostojevski je pripadao tom istorijskom realizmu i nije sasvim netačno da su njegova dela tematsko-motivski i kompoziciono pripadala realističkoj poetici. Međutim, on je bio jedan od onih velikih pisaca koji je uspeo da produbi stavove realističke poetike tako da oni ne ostanu tako plitki i tendenciozni od onoga odakle su krenuli kao sušto kopiranje stvarnosti. Drugim rečima, bio je uz one realiste koji su isticali da književnost jeste slika stvarnosti, ali prerađena slika stvarnosti. Ona polazi iz onog ličnog. Svaki umetnik to filtrira kroz svoj umetnički svet, to posmatranje stvarnosti. Meržakovski ovako govori o 19. veku, to jest o klimi 19. veka. Nikada još ljudi nisu tako osjećali neophodnost verovanja i tako razumom shvatali nemogućnost verovanja. U tom tragičnom protivrečju nalazi se osnovna crta mističke potrebe 19. veka. I sad kaže još Meržakovski, naše vreme treba da se odredi sa dve suprotne crte. Naše vreme. To je vreme krajnjeg materializma i ujedno najstrastvenijih poriva duha. Nemojmo zaboraviti da je Dostojevski živeo u vreme industrijske revolucije. I ta industrijska revolucija stvara upravo tu tragičnu suprotnost između duhovnog i materijalnog. I Dostojevski je naročito trebao da bude aktuelan danas, zato što smo mi svi svedoci informatičke revolucije, koja ostavlja još, ako ne isti, još i teže posledice za nas. Možda jedan od pisaca suvremene Evrope nije osjećao značaj Evanđelja kao što je to osjećao Dostojevski. I on je iz te ambivalentnosti koju je iznedrila ta industrijska revolucija u svom delu nama prikazao jedan strašan ponor. I iz tog ponora koji je do ludila dovodio filozofe 17. veka, straha od smrti, tog egzistencijalnog straha, on je iznedrio svoje heroje i svoje antiheroje. S tim da su njegovi antiheroji, može se reći da postoje dva tipa, oni koji su hamletovskog tipa, kao što je Raskolnikov, pa može se reći i Dmitrij Karamazov, i oni koji su apsolutni antiheroji, a to je otac Karamazov
ili Svidrigajlov. I naravno tu su i heroji, kao što je starac Zosima i Aljoša. Dostojevski je u svom delu hodao po rubu te provalije koju sam pomenula, onako kao, onako lako i lepo kao što bismo mi mogli da hodamo po širokom putu. I to ne bi trebalo da zaboravimo. Dostojevski je pisac koji je idejno i sadržinski pružio mnogo. I mi kada pristupamo čitanju njegovog dela, nas ta ideja obuzme. E sad, ono što je meni kao nekom ko se bavi teorijom književnosti interesantno, to je kompozicija njegovih dela i koliko je on bio ispred svog vremena kada je komponovanje fabule u pitanju. Aleksandar Flaker je pisao o tome da su mnogi istraživači prateći te fabularne linije njegovih romana došli do toga da se oni mogu objasniti teorijom muzike. Pošto je on jako voleo muziku i poznavao način na koji harmonija funkcioniše, često ako ste čitali njegove pripovetke ili romane, vi vidite tačno kako zna nekad da počne tako tiho, mirno, neupadljivo, kao u odvratnoj priči, sede opušteno na večeri neki ljudi. Vi ne znate čak ni ko će biti glavni lik, ni šta će da se desi do kraja, a onda sledi neko povišenje tona, nagli udar, velika tragedija, poput neke simfonije. Imate jednu glavnu fabularnu liniju, kao što je priča Raskolnikova koji ubija staricu, lihvar koji biva kažnjen, ali tu je čitav jedan niz rukavaca, sitnih pričica koje se vezu oko toga i koje zaista nude jednu harmoniju i zato su njegova dela jako opširna. A u stvari imamo osjećaj da on po svojoj priči nije rekao mnogo. Pa tako provodi 5 ili 6 stranica opisujući nelagodan osjećaj svog junaka koji poredi sa čašom koju zaboravimo u sobi na ivici stola i mi smo zaboravili na tu čašu, ali ceo dan nam ovde nešto stoji ta neprijatnost kao što je ta čaša. Tu se vraćamo na Dostojevskog kao psihologa. Dakle, Dostojevski je bio neumoran u razradi komplikovanih i veštih postupaka u izgradnji svojih fabula. Ono, dakle, on još izvlači inspiraciju, pored muzike, to je tragikomedija i sam folklor, odnosno predanja, da li su to najčešće hrišćanska predanja kao što je o starici i glavici Luka, o starici koja je toliko bila škrta ceo život, nikom ništa nije dala, dala je samo jednu glavicu Luka nekom da pomogne, a onda je bila, kada je umrla, došla u pakao i bila je u toj vatrenoj bari i došao anđel i rekao, pa daj mi, šta si dobro uradila da ti pružim, da ti pomognem, da te to izvuče napolje. I onda se pojavila ta glavica Luka za koju se ona uhvatila, ali nije uspjela. Tako da, vratit ću se na početak svoje priče, evo već dva stoleća od kako je fizički delao i stvarao Dostojevski na našem svetu. I ono što nam to vreme daje, a to je legitimnost da se zapitamo ne šta je književnost, već šta je to moderna umetnost bez Dostojevskog. Setite se pozorišta, setite se muzike, setite se filma. Da li je to direktna dramatizacija ili posredna? Dostojevski je jedan od giganata svetske književnosti i svetske umetnosti. Mi to ne bi trebalo da zaboravimo. Ono što bih vas ja zamolila jeste da nastavite da čitate Dostojevskog. Koga nije čitao, neka počne. To je bilo sve od mene, hvala vam. Kao što je rečeno u ovom prologu, gospođice Eganović, između ostalog, osim što je opisan na jedan stručan način, život Dostojevskog, iz kojeg mnogo možemo da vidimo, i njegov književni opus. Ono što
možda najviše će determinisati život Dostojevskog, to je jedno konstantno stradanje. Ja bih rekao stravično stradanje. Stradanje koje u svetskoj literaturi, ali ne samo u svetskoj literaturi, pogledajte bilo koji segment društvenog delovanja i njegove predstavnike, teško da ćete naći čoveka koji je toliko stradao. Možda u hagiografskim spisima svetitelja crkve možete naći takve primere koje su ipak na jedan način koji, ajde uslovno ću reći, relaksira, ali na jedan pristupačniji način objašnjenje, što ne znači da nisu bili isto toliko snažni. Ali generalno van toga, zaista je teško naći čoveka koji je toliko stradao. Ja bih uslovno podelio, samo uslovno, jer kontinuitet njegovog stradanja apsolutno postoji. Ja bih uslovno samo podelio na stradanje fizičko i telesno koje traje do 1859. godine, kada on konačno dobija oslobođenje, izlazi sa te dugoročne robije, da je proživeo svašta, kao što je koleginica Fata i prepričala. Zanimljivo je kod Dostojevskog da se pojavljuje to jedna prirodna reakcija kod čoveka, posle preživljenih takvih strakota, da prosto zaboravi to i da krene u potpuno drugom pravcu. Da krene da priča o nekim lepim stvarima, da krene da priča o nekim najobičnijim stvarima kojima se zadovoljavaju obični ljudi. No nevolja u tome što Dostojevski nije običan čovek i njegov krst i njegova sudba ga nije mogla uputiti na tako nešto. On kao da je rođen da odradi jednu potpuno drugčiju misiju. I to se vrlo brzo vidi. Dostojevski posle nekoliko godina odustaje i upravo tada počinje njegov najplodonosniji period rada, koji počinje sa zapisima iz podzemlja, zatim dolazi roman Zločin i kazna, iza njega Idiot, posle toga Zli dusi, Mladić i braća Karamazovi. Dakle, to je jedna velika celina onog Dostojevskog koji je došao sa robije, koji je pokušao posle robije da zaboravi robiju, ali kao da je iz jedne spoljašnje robije ušao u jedan unutrašnji svet koji je ne manje postao robija, čak u nekom egzistencijalnom smislu postao je još veća robija u pojedinim trenucima njegovog života. Kada ovo kažem, ja ne kažem da nije postojala satisfakcija, ja ne kažem da je konstantno on bio u fazi i u, dakle, ambijentu stradanja. Sačuvaj Bože, da je to tako bilo, on to ne bi izdržao, ne bi izdržao niko živ. Ali on prosto ne može da ne počne da otvara, sudba mu je to dodelila, da ne počne da otvara večna pitanja. Pazite, Ivan Karamazov, u braći Karamazovima, kad počinje razgovor sa Aljošom Karamazovom, on dugo traži taj susret. Njega Aljoša inspiriše sa onim blagodatnim, onim licem i likom koje prosto proizvodi i predstavlja jednu emanaciju ljubavi. Ta ljubav se osjeća, ona je delatna, ona je stvarna, ona nije nikakav princip, ona je živa. Ona kao da potiče od ličnosti. I upravo Ivan Karamazov njemu kaže, mi moramo da rešimo prvo večna pitanja. To je ono što mi moramo da rešimo. Dakle, u tome se ogleda ono šta Dostojevskog muči. I to se vidi od samog početka. Problem postojanja Boga i postojanja besmrtnosti duše. Da li postoji? Ako, kaže Dostojevski, ako je duša besmrtna, onda Bog postoji. I obrnuto, ako Bog postoji, duša je besmrtna. Jer ona jedino može da ima izvor u besmrtnom. Ona ne može sama za sebe kao zatvorena monada biti besmrtna. Ona mora biti povezana sa nekim drugim svetovima. S druge strane, dakle, ako duša nije besmrtna, Boga nema. Ili ako Boga nema,
duša nije besmrtna. I Dostojevski svo svoje stvaralaštvo, svu svoju aktivnost počinje da usmerava ka tome. Ja moram još ovde da kažem da je dugogodišnja robija, da je dugogodišnje stradanje izazvalo, kao što je ovde i rečeno, određene i bolesti kod njega. Znači, određene muke i već jedna stradanja i boli, što je najbitnije. Pazite, bol je ono što vuče čoveka ka Bogu, mnogo više nego strahovi. Bol je ono što je nešto izuzetno snažno, pogotovo kod likova kao što je Dostojevski. I njima potreba, traganje za Hristom Dostojevskog, traganje za Bogom, postaje, ja bih rekao, ne samo egzistencijalna, ona postaje suštinska u nekom i metafizičkom smislu. Dostojevski, ako ne nađe Boga, on je prosto propao. On nema da se osloni nigde. Znate, mnogo ljudi može da živi bez Boga. Mi smo svedoci toga. Sad, kakav je taj život, to je neka druga priča, ali oni prosto funkcionišu. Dostojevski ne može u nekim najsitnijim, najtrivialnijim situacijama u koje upada u životu, on ne može da funkcioniše bez Boga. Dakle, to je ono što prati Dostojevskog. Da li postoji Bog i samim tim sledstveno o tome da li postoji besmrtnost duše. To Dostojevski mora da vidi. Kao što rekoh, on to rešava kroz antiheroje i rešava kroz heroje svojih romana. Ono što je zajedničko zanimljivo je antiherojima i herojima, da se oni bore za čovečiju ličnost. Zašto ličnost? U ličnosti je život. Života nema van ličnosti. Ako ne postoji ličnost, ako ne postoji ono svesno u čoveku, ono koje je svesno samog sebe i ono koje je otvoreno za više svetove i otvoreno za zajednicu, a samo ličnost je to, onda prosto Dostojevskom postaje čitav svet jedan đavolji haos koji ubija svojim tiranskim prirodnim zakonima, tiranskim zakonima neophodnosti, determinisanošću koja prosto i vređa čoveka. E, upravo zbog toga Dostojevski, dakle, u prvom svom delu, koja je negde prekretnica njegovog književnog rada i njegovog traganja za Hristom, jer pazite, njegov književni rad, kad kažem, kao da kažem traganje za Hristom, to je jedno te isto. On jednostavno kroz formu književnosti traga za Hristom. Neko kroz nekakve druge forme, dakle, ali ovde imamo posla sa čovekom koji kroz književnu formu i kroz književnost traga za Hristom. Kako čovek, a ubeđen je da je temelj praktično čovekove egzistencije i same suštine, da je temelj u samom čoveku, to je on ubeđen. On kaže, nije temelj van čoveka, on je unutra u čoveku, temelj čovečije ličnosti. Kako tu ličnost i kako pokušati, ulazeći unutra, dakle, da se otkrije taj temelj i da se dođe do konačnog uzroka i suštine čovečije ličnosti. To ne može da se uradi, pazite, u vrevi svakodnevnog života, u situacijama kada različiti spektakli, mi smo danas, pogotovo toga je bilo i u njegove vreme, ali danas smo svedoci raznih spektakala koji nas negde opčinjavaju, a ja bih rekao i zarobljavaju. Znate, vi imate čitav danas svet koji je sazdan na nekim čudima ili, ja bih rekao, simulaciji čuda. Dakle, imate razne spektakle, razna čuda, razna tehnička dostignuća, tehničko-tehnološka dostignuća ove civilizacije. Vi imate, pazite, takve stvari da, pa ne samo Platon, Sokrat, Aristotel ili neki filozofi antike, nego i filozofi od pre neka 3-4 veka bi bili prosto, pa i sam Dostojevski bi bio šokiran stvarima i mogućnostima koje nudi ova civilizacija. Dakle, sve to što njega opterećuje, on shvata da ta
ti empirijski, te empirijske naslage i svi doživljaj koje imam usmetaju da se posveti, dakle, proučavanju samog sebe, proučavanju čoveka i pokušaju da dođe do njegovog temelja, njegove suštine, suštine pre svega njegove ličnosti. I zato njegov antihero ide u podzemlje. U podzemlje asketski da se ogradi od svega toga. Znači, to je suština, zato on ide u podzemlje. Zato je to antihero iz podzemlja. Jer on samo u podzemlju prekida kontakt sa čitavim svetom i upravo zbog toga može, pa ja bih rekao i nemilosrdno, da se posveti analizi samog sebe. Međutim, on kada dolazi u podzemlje, vi ste verovatno, bar velika većina, čitali zapise iz podzemlja, u podzemlju njega sačekuju i drugi doživljaji koji već prelaze u oblast fantastičnog, gde on praktično u njima stalno propagira sebe, u svim tim maštanjima. On sebe doživljava kao jednog velikog heroja, pritom konstantno zna da je to izmišljotina, da je to mašta, da to prosto nije tako u stvarnosti. To ga umiruje i daje mu jednu osnovu da krene u jednu bespoštednu analizu. Pazite, kada kažem Dostojevski kreće u bespoštednu analizu, to znači da to radi Dostojevski. To nije analiza koja je površna, niti je Dostojevski čovek koji će se zadovoljiti površnom analizom. Niti će se zadovoljiti, dakle, jednim površnim rešenjem čoveka kako imamo prilike danas da se zadovoljavamo i danas je teško naći čoveka ne samo kao Dostojevski, nego ni približno tako strasno zaronjenog u suštinu čovekovog bića. I onda on kaže ovako, antihero iz podzemlja. On kaže sledeće, ja hoću da saznam uzrok, međutim taj moj uzrok povlači neki drugi uzrok, taj povlači neki treći. I ja čak ne mogu da dođem ni do pravog uzroka, jer i taj pravi uzrok prosto i ne postoji. Postoji samo jedna beskonačnost da ja mogu da stalno tražim nekakav pravi uzrok. I što je najgore u svemu tome, meni je za to data svest moja, ali svest moja nije svesna mog uzroka. Znate, sad jedan prosto paradoks. On dolazi, dakle, u jednu situaciju gde čitava priroda i čitavo njegovo biće ne može njemu kroz saznajni proces da odgovori ono što on hoće. I samim tim dolazi do jednog strahovitog očaja. On počinje da razmišlja da upravo i samo to saznanje i samo traganje njega vodi ka jednom bolu i jednoj muci. Jedna muka duhu kakvu je osetio možda Jov i možda Solomon koji kaže, dakle, dadoh sebi, sad parafraziram, dadoh sebi da naučim sve knjige da postanem najmudriji, ali videh da je i to muka duhu i taština. Znači, Dostojevski to osjeća, ali ja bih rekao čak i dublje osjeća. Znate, antiheroj kaže na kraju, pošto povezuje saznanje i stradanje. Ali pazite, nije to ona vrsta stradanja gde čovek nakačivši se na neke pogrešne navike, neminovno mora to da odstrada. Jer strast je izvedena reč od stradanja. Dakle, nije to ta vrsta saznanja, nego stradanja. To je vrsta jednog egzistencijalnog stradanja. Kada čovek kaže u sebi, ja sam potpuno nemoćan. Postoji pokušaj saznanja i zaključak. Saznanje ne može da mi reši problem mog prvobitnog uzroka i suštine mog bića. Dakle, saznanje to ne može da uradi i iz toga proizilazi jedna nemoć. I šta više to saznanje, što je veće, što čovek širi i postaje sve osetljiviji na sve vrste saznanja,
ono u njemu, upravo zbog te nemoći, počinje da izaziva inerciju, da izaziva jedno očajanje, gde on na kraju kaže, prosto ja što više saznajem, sve više patim, sve se više mučim i ne mogu da praktično dođem bar do one konstatacije da čovek ima nekakvu slobodu. On prosto i nema u celoj toj priči slobodu. I upravo zato on kaže, mislim da to niko nije rekao, kaže saznanje je bolest. Pazite, to niko, čak ni Jov, ni Solomon nisu rekli. Saznanje je bolest, jer on vidi da je ono povezano sa egzistencijalnim stradanjem. I čovekom miš je došao do jednog dna. A on ga zove čovekom miš, zanimljivo. Znate, kada čovek sa proširenim saznanjem istovremeno neminovno shvata svoju nemoć, on kaže, ja sam miš, a ne čovek. Znate, uporedite to, car David kaže, ja sam crv, a ne čovek. Mislim, vidite već i po ovome, čak i taj antiheroj negde ima mnogo veze sa biblijskim predanjem i on kao da je u biblijskom duhu, ali ne potpuno. Potpuno će te heroji da budu u tome. Shvatajući da saznanje ne može da reši problem čoveka, shvatajući da razum to ne može da uradi, on, antiheroj, traži, dakle, nešto vanrazumsko, što ne podleže kategorijama razuma. I zanimljivo, u trenutku dolazi do praktičnog rešenja. I kaže, ono što je suština čoveka, on je našao, to je volja, slobodna volja. Vidite koliko je ovo grozničava borba za ličnost. Slobodna volja određuje čovekovu ličnost. To je ono jedino za šta može čovek da se negde uvati i da na neki način na tim temeljima pokuša dalje da gradi život. Antiheroj je tu ushićen, dolazi do saznanja o slobodnoj volji koja na neki način, ako ćemo uzeti sadašnju civilizaciju, znate, sloboda je jako jedan složen pojam i Dostojevski mu mnogo posvećuje pažnje. Uzmimo ovako, vi u današnjoj civilizaciji imate čitavu strukturu društva, ako krenemo od globalnog pa do raznih nacionalnih, i sve imate uređeno. Vi imate uređeno kada ćete ići na posao, kada ćete se vratiti s posla, kada ćete otići negde na zabavu, sve je isplanirano. Vi imate čak do tih sitnica određeno šta ćete kako raditi, da ne morate ni o čemu da mislite. Čak, znate, meni je najzanimljivije kada imate humoristički program i onda kad bude nešto valjda smešno, a onda imate publiku tamo, čuje se iza smese. Znači, tačno ne morate ni o tome da mislite. Dakle, vi znate kad treba da se smete, kad ne trebate da se smete. I uopšte ne morate da razmišljate. Vama je to u početku, pazite, malo bez veze. Ali verujte, vremenom, kad to gledate, vi stvarno počinjete da se smete i da zaključujete da je to, kada čujete u pozadini smeh, da je to stvarno smešno. A ako se niko ne smeje, i vi se ne smete. Znate, čovek toliko determinisan, toliko obzidan raznim pravilima. Zamislite jednog takvog čoveka kada bi mu rekli, evo sad možeš slobodno da se ponašaš, smeji se kad god hoćeš. Verujte, kad bi mu pustili takvu jednu emisiju humorističku bez toga, on ne bi baš bio siguran kad je nešto smešno, kad nešto nije smešno. Dakle, hoću da kažem da čovek uslovljen, determinisan, dakle, je takav da on prosto više pojam slobode ne može ni da shvati, a ne može ni da ga primi. Opet ponavljam, kad bi mu dali slobodu, on se prosto ne bi snašao. Bilo kako bilo, antiheroj se okreće spoljnim svetu. Međutim, nevolja njegova je velika, što spoljni svet njemu daje još jednu veću uslovljenost. Priroda je obzidana prirodnim zakonima.
koje on ne može da promeni. I on samim tim vidi atak na svoju slobodu. I znate, on kaže, mene su prirodni zakoni večno mučili i večno su me nervirali. I on prosto mrzi i osjeća gađanje prema prirodnim zakonima. Zašto? Zato što on osjeća da njegova sloboda zavisi od mogućnosti da ispolji prirodni zakoni, a Boga mi i društvo kad napravi određenu strukturu, pogotovo u ovim modernim vremenima, gde se smete, kada vam kažu da se smete, dakle, i ono ne ostavlja gotovo nikakvu mogućnost da čovek ispolji slobodu. Dakle, antiheroj završava svoju analizu, koja na kraju ipak donosi jedan zaključak, a taj zaključak je čovek je slobodna volja. Znači, on traži čoveka u slobodnoj volji, pošto nigde na drugom mestu temelje suštinu čoveka on ne može da nađe. Dakle, slobodna volja je ono na što će Dostojevski kasnije da radi. Ono što je jako bitno, samo ću spomenuti, u problem toga da li je slobodna volja ono što definiše čoveka, u romanu Zločin i kazna Dostojevski je široko i duboko ušao. I upravo u tom romanu, posle ubistva starice, lihvarke, da je Raskolnikov maestralno razvio svoju dijalektiku, poredeći sa Napoleonom i govoreći jednu ozbiljnu stvar. To što ću ja da ubijem staricu, to naravno nije veličanstveno kao kad Napoleon osvoji čitavu Evropu i napadne Rusiju i tako dalje. Ali, to je samo forma. Suštinski to je isto. I Napoleon pravi zločine. I on dijalektički objašnjava, razumski, umom svojim, da je zločin negde i neophodan. Pazite, to je stravična apologija zločina. Međutim, ono što se dešava, što je jako bitno, posle toga Raskolnikov osjeća potpunu dezintegraciju svoje ličnosti. On čak kaže u jednom trenutku posle ubistva babe, on kaže, njegova ličnost, pošto se potpuno raspada, nezaustavljivo, on kaže, ja sam prosto ubio princip. On osjeća krah te svoje ideologije, odnosno te svoje definicije. Zašto? Zato što se čitavo njegovo biće buni protiv toga. Čitavo njegovo biće trpi ogromne posledice. I ukoliko ne dođe do jednog prevrata, neke vrste pokajanja, što je Raskolnikov donekle doživeo, donekle nije, on vidi da njegovo biće propada. Imate još jedan primer za to, zanimljivo. Propovedajući u jednom svetu, dakle, gde je priroda sklop neophodnosti, propovedajući jedini način da se priroda savlada i da čak je to jedan plemenit poriv, a pri tom plemenitom porivu, a da bi se priroda savladala, gde vladaju potpune neophodnosti, vi te neophodnosti morate negde razbijati, morate ih rušiti. A kako ih možete rušiti, nego samo istupajući protiv njih. A da bi istupali protiv njih, vi morate činiti ono što nije u skladu sa društvenim i prirodnim normama. A to je zločin. I upravo o tome govori Ivan Karamazov, znate. On govori, ako, a čitali ste verovatno, on govori da je sve dozvoljeno. Ako nema Boga i besmrtnosti duše, onda je sve dozvoljeno. Ali međutim, pogledajte, kada sluga Smerdjakov, inspirisan njegovom filozofijom, primeni to i ubije Fjodora Pavlovića, u Ivanu se dešava totalni potres, kao i kod Raskolnikova. Potpuni potres. On je na ivici ludila, ali ta savest u njemu se budi i on prosto odlazi na sud da izjavi da je on ubio Fjodora Pavlovića. Naravno, nije ga on ubio, ali on shvata svu ubistvenost svoje filozofije i to ga dovodi u jednu situaciju, dakle, gde
gde Ivan ima jedan predukus pokajanja. Naravno, on još mora da prođe. Šteta, Dostojevski nije napisao drugi deo Braće Karamazovih, da je napisao, onda bi videli te junake i Aljošu i Ivana, videli bi kroz što bi Ivan prolazio, ali ono što je najbitnije, Ivan kao jedna, ja bih rekao, čista duša, koja iskreno ulazi u taj problem i pokušava da ga reši, on pati, njegova savest pati. On kad shvata posledice svoje priče, a nije shvatio do tada, on shvata svu ubistvenost svega toga. Dakle, podzemni antiheroj je suočen sa dve beskonačnosti. Jednom unutrašnjom i jednom spoljašnjom. Dakle, unutrašnja se sastoji u tome da se ne može doći do suštine čovekovog bića, dok se spoljašnja beskonačno sastoji u tome da čovek ne može u svetu neophodnosti koje nude i priroda i društvo ostvariti svoju slobodu. Bez slobode nema ljubavi, pazite, tu su antiheroji Dostojevskog potpuno u pravu. Bez slobode nema ljubavi. Nema onoga suštinskog što negde ostvaruje i realizuje svakog čoveka. Ono što Ivan izvlači iz toga, ovo je sada, znate, revolucionarno. Mnogi ruski religijski filozofi su rekli da od antiheroja do Ivana Karamazova Dostojevski ponavlja konstantno jedno te isto. Međutim, to nije tačno. To nije tačno sa potpunom odgovornošću tvrdim. Jer Ivan dolazi u jednu drugu fazu. Dakle, svet koji je saznan na neophodnostima, čovek ne može da primi. Kako čovek da primi svet, ako je njegova suština sloboda, a on u tom svetu ne može da realizuje tu slobodu? Taj svet treba svakako ne primiti, ili ga savladati, ili ga pokoriti. Pazite sada, ovo je jako bitna misao. Ova misao samim tim podseća, odnosno upućuje na jedan zapadnoevropski svet koji od humanizma i renesanse više nema tu dilemu. On kao da je rešio večne probleme, odnosno nije ih rešio, on ih je rešio tako što ih ignoriše. I on kreće u osvajanje sveta. Pomenuta industrijska revolucija je kulminacija jednog procesa od nekoliko vekova. Mi imamo sada informatičku revoluciju. Dakle, čovek zapadnoevropski, mislim time na čitav krug civilizacije katoličko-protestantske. Dakle, on nemogući više da ide u visinu i dubinu, on počinje da se širi. Počinje potpuno jednom zemaljskom logikom da se širi, a to vidimo i kroz kolonijalna osvajanja, to je neki, ajde recimo, početak, i vidimo kasnije kroz 17. i 18. vek stvaranje evropskih imperija, koje su pre svega širile svoje sfere uticaja, osvajale resurse od naroda koji su na nekom nižem civilizacijskom stupnju i tako sabirali bogatstva. Ali po tome vidimo, dakle, da je to postala suština Evrope, što Dostojevski u svakom slučaju žali. Ali vidite da je suština, on nju nalazi. Svet se ne može primiti. Svet se može samo savladati. Ako u situaciji kada ne možete da promenite svet, kada ne možete da promenite prirodne zakone, kada ne možete da dođete do rešenja čovekovog problema, suštinskog problema, ako vi to sve ne možete, vama ostaje jedino da taj svet pokorite. I upravo to je ono, ja ne bih baš ulazio u to, ali to je ona priča kada se košmar đavo javlja Ivanu Karamazovu i kada slatkorečivo priča, čoveko Bog budući će, da prihvati smrtnost. Znate kakva je to apologija? Da prihvati smrtnost. Apologija klevetnika i Božijeg protivnika. Da prihvati smrtnost i da konstantno svojom naukom, svojom superiornošću u odnosu na druga bića
na planeti. Dakle, svojom superiornošću će da savlađuje prirodu i da se pojavi kao gospodar ovoga sveta, kao čoveko Bog. Znate, tu vidite definiciju samo onoga što već imamo u istoriji, što potiče, naravno, ne cele zapadne Evrope, ali svakako elite i vodećih struktura zapadne Evrope koji su napravili jednu takvu strategiju. Ono što je nevolja zapadne Evrope, kada Samuel Huntington napiše sukob civilizacija, znate, sukob civilizacija bi trebalo da budu u harmoniji, bar tako bi trebalo. Međutim, nevolja je što se sve takvima i prikazuje kako ga oni vide. Najprostije rečeno, ako vi krenete da ovladate celim svetom, ako je to vaša strategija, prirodno je da taj svet pruža otpor vama. Nekad ovakav, nekad onakav. Ali je prirodno onda da ste vi u sukobu. I vi onda kažete ovako, ja sam definisao knjigu, definisao pravila, svet mora, civilizacije moraju biti u sukobu, evo to se dešava, ja sam u pravu. Međutim, nije u pravu. Zato što je početni temelj te koncepcije potpuno pogrešan. Dakle, ono što je bitno, Ivan Karamazov kao završni lik gde su objedinjeni svi antiheroji Dostojevskog, dakle od antiheroja iz podzemlja, Raskoljnikova, Stavrogina, i prosto ostali, Ivana Karamazova kao završetak. Dakle, on daje jednu zbirnu filozofiju, zbirno učenje neprimanja sveta i ono što je najbitnije, on govori, pazite, samo naivko jedan može primiti svet koji je tako sazdan. Koji je tako sazdan, dakle, da čoveku ne daje da ostvari ono suštinsko njegovo, a to je prosto sloboda. Dakle, imamo dve faze neprimanja čoveka kao takvog zbog nemogućnosti da dođe do svog temelja. Imamo druga faza neprimanja sveta. Međutim, tu imaju i problemi dakle, antiheroji Dostojevskog tu imaju jedan veliki problem. Postoji jedno biće koje možda može da reši harmoniju sveta, koje možda može da uvede svetu jednu harmoniju, koje možda može da izmiri sve protivurečnosti, sva stradanja, sav bol koji je taj svet doživeo, koji možda može potpunim preobražajem sveta, da upravo taj svet determinisanosti i unutrašnje i spoljašnje, da preobrati u nešto drugo. Trenutno ne znamo šta, sveti Bog zna, ali to biće postoji i svi ga znaju. Rusi pogotovo su jako skoncentrisani na njega. To biće potpuno istorično. Ono je potpuno isto kao mi. Ali ono istovremeno odaje jedan utisak jedne božanske ljubave, jednog pristupa potpuno drugčijeg i jedne energije koja prosto razbija u paramparča sve ove čovekobožke teorije i sve ove teorije gde je čovek zatvoren u svoje biće. I da on ne može da izađe više iz toga. To biće je Hristos i prosto ako Ivan Karamazov ili Dostojevski kroz svoje antiheroje, ako ne reši taj problem, on nije ništa rešio. I upravo u legendi o velikom inkvizitoru, veliki inkvizitor pokušava da reši taj problem. On kaže ovako, tri iskušenja koje je strašni duh, najprostije rečeno Satana, čime je kušao Hrista, ta tri iskušenja, u stvari je Hristos trebao da prihvati, i pazite ono što je najbitnije, zavodnički, izuzetno zavodnički, inkvizitor, u ime čoveka, pazite, zato je zavodnički, u ime čoveka on ustaje protiv Boga čoveka. On se predstavlja kao onaj koji štiti čoveka,
I on vrši kritiku nad bogočovekom koji je svoj život dao, žrtvovao i koji je glavni strateg spasenja, domostroje spasenja čoveka i čitavog čovečanstva. Dakle, on vrši kritiku u ime čoveka, ali na sledeći način. On kaže, prvo, čovek uopšte nije takvo biće kako si ti zamislio. On Hrista predstavlja kao jednog sanjalicu, a s druge strane on govori da čovek stvoren po evklidovskoj logici i zatvorenosti, čak i da je Hristos to što jeste, sam čovek ne može to da primi. Znate, nevolja ovde jako velika, što Ivan Karamazov je potpuno svestan istoričnosti i bogočovečnosti Hristove ličnosti. On je potpuno svestan toga. Suština kritike inkvizitora prema Hristu je da njegov plan spasenja nije dobar, a da će upravo inkvizitor popraviti taj spasenje, taj plan spasenja i odvesti čovečanstvo ka mirnoj luci. Naravno, to je jedna vrsta konačnosti i to je, taj plan je nastao iz suženja čoveka, a čovek je nešto mnogo više, čovek je stvoren prosto za večnost. Ima još jedna stvar i završit ću sa ovim, pa ću onda preći još nekih 10-15 minuta na onaj pozitivni deo Dostojevskog i Rusije. Dakle, kada se proučavaju i antiheroji i svi ostali heroji Dostojevskog, pošto razumski ne mogu da shvate, pošto um ne može njihov da shvati tragiku čoveka i samu suštinu čoveka, oni na kraju dolaze do toga da pokušavaju s one strane razuma i uma, koje čovek može da dostigne, da traže nekakvu suštinu. Zašto je ovo bitno? Zato što se i kod antiheroja problem čoveka iz ovog racionalnog, vidljivog, prosto izvija u nešto nadracionalno, metafizičko, onostrano, nešto što pripada onom svetu. I to je ono naročito što muči antiheroje, koji kažu, pa čak nemamo utehe više ni tamo. Prosto i tamo nas čeka nešto što imamo ovde. Na kraju, veliki inkvizitor kaže, odnosno, njegova priča vodi ka tome, a da bi još jednom na kraju svog života, dakle, braća Karamazovi su pričani na kraju, da bi dokazao jednu ubitačnu moć prirodnih zakona, kaže, behu tri čoveka na krstu i jedan se pokaja, a ovaj, što je čudo ne prirode, nego čudo nad prirode, koji je istoričan, ali istovremeno po svemu ne pripada ovom svetu, po svim svojim osjećajima, lepoti koju ima, sili koju ima, koje proizilaze iz toga, on potpuno ne pripada ovom svetu. Međutim, ta priroda je toliko moćna, toliko u njoj vladaju zakoni neophodnosti, da ona ni njega nije poštedila. I on je praktično umro i bio sahranjen. Znate, ja mislim da ovaj deo, završetak legende o velikom inkvizitoru, naravno, ona može još dublje da se proučava, mislim da sam i sad ušao dosta duboko, možda, pa ne bih rekao da je preterano, ali svakako na nekim granicama hodam. Dakle, kada ta priroda tog čoveka nije ostavila, to je onako finalni dokaz da je ona svemoguća i da prosto se u svemu tome sažima jedan odgovor svih antiheroja Dostojevskog. Ne postoji besmrtnost, ne postoji Bog. I upravo to se vidi u razgovoru između Fjodora Pavlovića, Ivana Karamazova i Aljoše Karamazova, gde Fjodor Pavlović kaže da li postoji Bog i besmrtnost duše. Aljoša Karamazov odgovara da postoji, Ivan Karamazov odgovara ne, ne postoji. I to je prosto prirodni kraj jedne filozofije antiheroja koja
pokušava svojom ličnošću, svojom snagom, snagom čoveka, pazite, malog čoveka koji ne može da sazna od ovog svemira, od čitavog duhovnog sveta, pa i ovog materijalnog sveta, koji prosto ne može da sazna ni jedan milioniti deo. Ali eto, on se drznuo iz gordosti da proučava praktično sve te stvari, sve ono što on ne može da nikako dostigne. Da je Dostojevski ostao na ovome, mi bi imali veliki problema. Odnosno, sam Dostojevski bi imao veliki problema. Jer on praktično pokazuje da postoji besmisao. A ja namjerno neću da ulazim u taj, to ostavljam vama, da uđete u taj odeljak gde se sam đavo javlja Ivanu Karamazovu, malo sam ga samo načeo, ali neću potpuno da ulazim, da u stvari on njemu objašnjava filozofiju i da se vidi da Ivan, koji je naizgled izuzetno samosvojan mislilac, ali konstantno kroz čitav život njegov se vidi da jedna druga sila učestvuje u kreiranju njegovih stavova i njegovog odnosa prema ličnosti čovekovoj i prema čitavom svetu. I to Ivan vidi kroz razgovor sa tim odvratnim posetiocem. No, bilo kako bilo, kažem, ako je Dostojevski dokazao da postoji besmisao, da postoji đavo kao, mislim, ja slobodno govorim, ili satana, kako god hoćete, koji je kreator, inspirator, ideolog tog besmisla i ateizma i anarhizma, jer neminovno iz tog besmisla proizvodi se bunt, anarhizam i ateizam. Neminovno je takav čovek buntovan. Dakle, Ivan završava krug Dostojevski sa svojim antiherojima, ali to nije dovoljno. Ako Dostojevski ne nađe Boga koji može da opravda to sve, da opravda stradanje, da opravda bol, da opravda muku, a o tome Ivan konstantno govori, njemu je najveći problem stradanje. On neće svet u kojem postoji stradanje, i on zbog toga i govori da svestan božanske ličnosti Hristove ipak vraća ulaznicu, zato što stradanja po njemu ne mogu biti iskupljena. I on neće, pogotovo on se najviše osvrće na decu, i on neće prosto, iako priznaje božanstvo Hristove ličnosti, priznaje da će sve jednog dana biti objašnjeno. Znači, on je potpuno svestan i istoričnosti i božanstvenosti Hristove ličnosti. Ali on vraća ulaznicu. On zna da će se desiti čudo. Da će svi jednog dana shvatiti da su putevi Božiji bili ispravni. Ali ipak, zbog stradanja, zbog bola, zbog svega što je čovečanstvo proživelo, on u ime tog čovečanstva, gledajte sad zanimljivo, slično kao veliki inkvizitor, on u ime tog čovečanstva, u ime ljubavi prema čoveku, on kaže, ja vraćam tu ulaznicu. Zaista, niko nije tako stravično vršio sud nad Bogom kao što je to uradio Ivan Karamazov, dakle, Dostojevski kroz svog antiheroja. Ako Dostojevski ne nađe Boga, posle svega ovoga, Boga koji je bio čovek pre svega, znate, lako je bogovati nekim drugim ljudima, ali Dostojevskom nije lako bogovati. Ako on ne nađe Boga koji je bio čovek i preživeo sve patnje, a nije pljunuo na ovaj svet, koji je preživeo sva stradanja, a nije se ogadio, koji se nije ni naljutio ni na koga i koji je šta više oprostio svima i dao jednu osnovu kroz svoju energiju i kroz svoju silu za mogućnost stvaranja jedne harmonije koja će u krajnjem eshatološkom smislu doći do svog potpunog izražaja. Dakle, takav Bog treba Dostojevskom. Dostojevskom treba Bog koji je bio zakopčan u pet čula i nije poludeo. Dostojevskom treba Bog koji je blagosiljao ovaj svet ovakav kakav je. Svet u kome, kažu, ako bi se i anđeo pojavio u tom svetu da bi opstao, morao bi da postane đavo. Dakle, Dostojevskom treba jedan takav Bog i na svu sreću Dostojevski se svim svojim bićem bacio
pred noge onoga pravog, onoga koji je on praktično nosio čitavog života u svom srcu, a naročito poslednjih nekih 10 godina, posle oslobađanja od svih strasti koje je imao, a on je svugde ulazio sav do kraja. Bilo koja strast, da i sad ne navodim, ulazio je do kraja. Kao što je u strasti ulazio do kraja, tako se i sa ridanjem i sa potpunim, pa ne bih rekao počinjavanjem, nego sa potpunim poverenjem bacio pred noge Hrista, shvatajući, dakle, da jedino Hristos predstavlja njegovo izbavljenje. I upravo zato, pazite, ima jedna stvar, svi antiheroji su zatvoreni. Oni u okviru sebe, u okviru svog malog, egoističkog, zatvorenog bića, pokušavaju da reše problem sveta. Znate, to deluje surovo zbog intelekta, zavodljivo, ali to iz jednog hrišćanskog aspekta, ne bih rekao smešno, to je više za plakanje, jer to je prosto nemoguće. Nemoguće je tako rešiti problem čoveka, ali je bitno reći zato što je Evropa na tome sazdala svoju civilizaciju. Bacajući se pred Hrista, Dostojevski svata onu jevanđelsku, kaže, ako zrno pšenično padnuši u zemlju, ne umre, ostane jedno. Dakle, čovek je kao zrno pšenično. Ako padnuši u zemlju, ne umre, ostane jedno. A ako li umre, mnogi rod rodi. Svi antiheroji Dostojevskog nisu umrli. Oni su hteli samo sa svojim razumom, samo sa svojim moćima da reše probleme koji prevazilaze milion puta njihove mogućnosti. I upravo zbog toga Dostojevski kaže, bacajući se pred noge Hrista, usvajajući evanđelje i nalazeći u njemu, ajde da kažemo, i formule za rešenje čovečijeg pitanja, i on u jednom podeljku nad tajnom pšeničnog zrna objašnjava da je čovek u stvari, tajna čoveka je tajna pšeničnog zrna. Znači, čovek mora da se oslobodi tog unutrašnjeg egoizma, da se otvori prema svetu. Vi to vidite i u nekom najobičnijem životu. Kogod nije otvoren prema svetu, prema ljudima, on prosto ne može da egzistira. On može da deluje u najbolju ruku kao neki pametni čudak, ali on nije u zajednici. On nema ono suštinsko znanje, ono znanje oslobađajuće i ono znanje koje spasava. On može da nauči razne filozofije, on može da nauči razne nauke, ali čovek biće zajednice, spas je u drugome, živeti za drugoga. I to može samo čovek koji se otvori, dakle, čovek koji umre. Ovaj život jeste, kako kaže Dostojevski, pravoslavno i hrišćansko definisan, jedno dugačko usavršavanje, koje nema kraja, koje je konstantno početak, stalno samo usavršavanje, jer ono ulazi u večnost, a u večnosti se nastavlja ono. Dakle, Dostojevski tako gleda čoveka, u suprotnom čovek se zatvara u svoju čauru i pakao jeste suština toga, samoća, izvan. Izvan i tama najcrnja. To su dve karakteristike pakla. Svi antiheroji Dostojevskog su zatvoreni, oni su u paklu. Moraju da se oslobode, da bi se oslobodili, moraju svoje biće da promene. E sada dolazi do onog najbitnijeg pitanja, kako promeniti svoje biće? Pa biće se menja prvo, prosto čovek ga sami ne može promeniti, zato postoji otkrovenje. Otkrovenje koje dolazi od samog Hrista preko Svetog Duha koji na dan pedesetnice se spušta i praktično po obećanju Hristovom krepi apostole i kaže da će ih upućivati u svaku istinu i da će oni vođeni njim vršiti i realizovati
strategiju spasenja čoveka svakog pojedinačno, a i čitavog sveta. Dakle, to je jedina šansa, prva stvar, da se čovek oslobodi tog duha, da se oslobodi gordosti. Ako čitate spise svetih otaca, kaže smirenje je osnovna vrlina. Ko ne stekne smirenje, a smirenje znači potpunu suprotnost gordosti, a gordost znači umišljaj da sam ja neko i nešto. Smirenje ide u potpuno suprotnom pravcu, gde čovek kaže, ja bez Boga nisam ništa. S Bogom sam ja prilika da posle jednog dugotrajnog vežbanja i usavršavanja postanem sin Boži i, pazite, naslednik zemlje. Naslednik zemlje. Kako doći do toga? Pa nikako analizama, nikako pokušajem da vi proniknete do suštine čoveka, do suštine sveta. Evanđelskim vrlinama, milost, krotost, ljubav, molitva, vera, to su neke stvari koje definišu novog čoveka. Novog čoveka koji će u jednom trenutku, kada se usavrši on i više njih, moći da izađe u svet i da kaže novu reč svetu. I upravo u tom kontekstu Dostojevski govori o ruskim manastirima, govori dakle o tome da će iz ruskog manastira izaći monasi, koje mnogi nazivaju jelenštinama i ovakvim i onakvim, ali upravo odatle će izaći ljudi koji će kazati novu reč svetu. I to novu reč koja će se sastojiti samo u tome da pokažu lik Hristov, koji je svugde izgubljen, pa i u Rusiji, u većem delu Rusije, kod većeg dela stanovništva, ali njihova, kaže uloga je Dostojevski, samo da čuvaju taj lik, koji svojom neodoljivom lepotom, ljubavlju, silom, prosto osvaja, ima ulogu da osvoji i da prikaže čoveku put spasenja. A na svom govoru Puškinu 1880. godine Dostojevski upravo u ovom kontekstu govori svim Rusima: smiri se, gordi čoveče, i potrudi se na svojoj sopstveno rođenoj grudi. Nemoj, se ću ja možda malo prilagoditi sadašnjoj situaciji i možda malo uprostiti, nemoj misliti o globalnim svetskim tokovima, nemoj ispravljati svetsku pravdu, nemoj ispravljati globalnu pravdu. Ispravi prvo sebe, pa onda ispravi komšiju, konstantnom delatnom ljubavlju. Ljubav bez dela je mrtva. Znači, konstantnom delatnom ljubavlju ispravljaj svet oko sebe, i to onaj prvo najneposredniji. Znate, i Hristos kada je došao, on nije otišao kod svešteničkih glavara, nije otišao kod rimske elite, nego on uzeo, pazite, ribare. A znate sad, taj sloj ribara, vi ne možete da shvatite, to je onaj najniži sloj. Znači, uzeo je one najniže da bi posramio one najviše. Zašto? To kaže vladika Nikolaj Velimirović. Kaže, zato što veliki čovek je toliko već gord, toliko već iskrivljen, toliko već ima anomalija u svom duhu i u svojoj psihi, da vi ne možete njemu objasniti da on treba da propoveda Boga. On propoveda samog sebe. I imate taj primer, vi sada uzmete nekog velikog čoveka, ako on nešto priča, vi ćete kazati to je on. Ali znate, ako uzmete nekog čoveka za kojeg ste svi znali i svi znate da je on neki najobičniji, ako vidite mudre reči od njega, ako vidite velika dela, vi ćete kazati, pa nije to on, ima nešto iza toga. Prosto, to daje osnovu da vi negde kažete, to nešto iza njega je neki promisao, neka božanska energija, neki božanski usud koji je on dobio uz pomoć samog Boga da to sve prosto radi. Dakle, taj deo
primanja Hrista rešava i problem sveta. Jer taj deo se odvija u nekoliko faza. Prvo, čovek se oslobađa tog svog egoističnog, kojemu je glavni problem. Dok god to ima, on ne može da izađe iz svoje čaure. On, spasitelj kaže dalje, ko čuva svoju dušu, izgubit će, a ko je izgubi mene radi, taj će je naći. Dakle, hrišćanstvo i počiva na nekoj vrsti paradoksa, na izgled paradoksa. Dakle, taj čovek prvo se oslobađa tog egoističnog u sebi, ali već sledeće on time otvara, dakle, jedan neiscrpni izvor energije, gde on u svojim i drugim i trećim fazama počinje da kroz veru, pazite, kroz veru, da se približava tom izvoru, da jedno vreme gleda u mutnom, ali uz jedno blagodatno jedinstvo koje mu daje inspiraciju i snagu i lepotu, da nastavi dalje i u nekoj trećoj fazi počinje već da razumeva, kroz veru, pazite, kroz veru počinje da razumeva i da čak sa tog jednog drugog aspekta vere i racionalno sagledava svoju okolinu. To je već klanjanje Bogu koji na neki način je, ajde da kažem, polupoznat, ali sa uzrastanjem u veri, što Dostojevski govori kao samousavršavanje, on se sve više približava i kaže, sad vidim kroz maglu, ali ću videti kasnije, ako nastavim ovim putem, vidit ću licem u lice. To je ona krajnja eskatološka stvarnost. Dakle, rešenje čoveka možemo najviše da pratimo u tajni pšeničnog zrna, a upravo taj moto Dostojevski uzima i za braću Karamazove. I to je kao poslednje amane Dostojevskog, gde on osuđuje zatvorenog čoveka, egoističnog čoveka, ne da ga osuđuje bez ljubavi, on ga s ljubavlju osuđuje. Znate, Dostojevski kaže, pošto je cela Evropa zasnovana na takvom čoveku, on kaže, ja idem u Evropu i znam da idem na groblje, ali ja volim to groblje, odnosno ja volim te ljude, jer oni su isti pripadnici Jafetovog plemena kao i mi, i Germani, i Romani, i Sloveni. Svi oni potiču od Jafetovog plemena. I on tu vidi jednu simbiozu i sad prelazimo taj poslednji deo koji će kratko trajati. Dakle, prelazimo na taj jedan poslednji deo gde Dostojevski se prikazuje kao nastavljač onih Rusa koji su došli u Aja Sofiju i koji su, kao što rekoh, po mom ubeđenju, osetili taj priziv, kosnulo ih je, to nešto lepo, to nešto ima i Dostojevski, to imaju ruski svetitelji, to imaju ruski carevi. To je ono što govori da je Rusija naslednica jedne vizantijske imperialne tradicije koja je sva u pravoslavlju. Znate, u Vizantiji nije postojao ni Grk, ni Jevrejin, svi su bili Romeji, kako su se zvali, ali je glavno bilo da su hrišćani, da su pravoslavni. To je bila osnovna odrednica Vizantije. Pazite, Vizantija nije nacionalna tvorevina. Ona je nadnacionalna i to je ta ideja koju Rusija konstantno podržava. Konstantno pokušava da ostvari. Od Petra Velikog, Katarine, tokom 19. veka, kada je Rusija snažno ojačala, počele su zaista da se prave teorije o tome kako Rusija da ujedini slovensko-pravoslavni svet. Dakle, u tom svetu bi se našlo mesta i za Grčku i za Rumuniju. I jedan od najbitnijih predstavnika tog učenja je ruski istoričar Danilevski. On je bio slovenofil, ali njegova knjiga, bez sumnje dobra, ipak ima neke stvari s kojima se nije baš najlakše složiti. Jer kod njega se tačno vidi da on, stvarajući jednu imperiju sa centrom u Carigradu, više materijalno i telesno shvata to rusko
to rusko pozvanje. Ima još jedna stvar. On stvara tu imperiju u smislu kao pandam evropskoj imperiji, gde on stvara praktično nešto potpuno isto, što treba da se suprotstavi Evropi. Znate, koliko je priča Dostojevskog dublja? Priča Dostojevskog je dublja u tom smislu, što on kaže, prvo, Rusija je služila Evropi sve vreme, ali Rusija sada treba Evropi da služi u duhovnom smislu, da to sve bude osnova jedne duhovne reči, a ta reč se sastoji, dakle, u nečemu potpuno novo. Rusija treba da pokaže Evropi Hrista, kojeg je Evropa izgubila, a pitanje da li ikad znala za njega. Rusija kakva goda je, a ima mana milion, kao i Srbija, ipak je sačuvala autentično pravoslavlje, ako ništa u ruskim manastirima. Otu Dostojevski, dakle, razvija tezu o Rusima kao onima barjaktarima širenja hrišćanske pravoslavne ideje i definiše ovako. Pazite sad, gde tu nacionalizam prelazi u imperializam? Kaže, Rus znači biti brat svima. Da li je moglo nešto plemenitije da prosto izađe iz nekog mislioca, filozofa ili proroka? I on dalje kaže, Rusija će kazati svoju reč svetu i ta reč će biti nečuvena, ali sve dotle mora da prođe čitave lomove, a mi smo svedoci, prošlo je i dva svetska rata, sada imamo jednu globalizaciju. Kad sve to prođe, pazite, kad sve to prođe, kad Evropa bude potpuno razrušena, kao onog trenutka kada je Rimsko carstvo bilo razrušeno, kada je pretila potpuna opasnost od usled toga proizvodnje jednog haosa iz kojeg ko zna kada bi se svet izvukao. Vizantija je tada sačuvala jedno nasleđe koje na neki način Rusija nastavlja. I Rusi su potpuno ubeđeni u to. Čak i u ova moderna vremena, kad su primili mnogo od zapadnoevropske civilizacije, kada je uzdrmano njihovo duhovno opredeljenje, ali nije uništeno. I mi ne možemo da kažemo da li će se ono obnoviti. Rusija je jedan veliki potencijal, jedan veliki narod sa jednom velikom ulogom. Još da spomenem jednu stvar, i time ću završiti. Dakle, Dostojevski ne ignoriše Slovene. U jednom spisu iz dnevnika pisca iz 1877. godine, to je period kada se oslobađaju Srbi, već je u toku oslobađanja njihovo od Otomanske imperije, Bugari će se tek osloboditi, Grci su već jedan deo oslobodili, i to je jedno vrenje balkanskih naroda, pravoslavnih naroda, i Dostojevski kaže ovako, znajući dobro Evropu, znajući dobro njenu zavodničku i suštinu i njenu zavodničku moć, neverovatno proroštvo. Kaže, svi ti Sloveni, za koje je neosporno da je Rusija najviše zalegla, neosporno, svi će se oni okrenuti protiv nas. Njih će Evropa potpuno zavesti. Šta više, 100 godina, možda i više, će se oni okretati prema Rusiji i šta više gledati na Rusiju kao na nešto nazadno, retrogradno, kao na nešto, a podstaknuti evropskim navodnim prijateljima, će smatrati Rusiju kao onu koja je najveća opasnost za njihovu slobodu. A upravo će stvar biti obrnuta. Dakle, on tačno proriče kako će se Sloveni ponašati. Jer kaže, oni su 400-500 godina bili pod Turcima. Oni će sada biti fascinirani Evropom koja je za 400-500 godina postala to što je postala. Znači, razvijela se civilizacijski, tehničko-tehnološki, kulturološki i tako dalje. Ali on dalje kaže, moramo to sve da istrpimo, moramo da razumemo Slovene. Vratit će se oni nama i u svakom kriznom trenutku, pazite, ne samo da će se vratiti posle 100-200 godina. I u tom periodu, u svakom kriznom trenutku, oni će se obraćati s nama, znači obraćati nama. Znači, oni u dubini duše ipak znaju
da jedino mogu da se oslone na Rusiju i da jedino mogu da očekuju pomoć od Rusije. Naravno, ta pomoć nisu ni Rusi sveci, ta pomoć nije uvek bila blagovremena, verovatno, ali ono što je neosporno, jedini prijatelj, jedina prijateljska pomoć Srbiji kroz vekove dolazila od Rusije. Čak od turskog ropstva, kada su samo knjige crkvene dolazile i kada je Rusija uticala na to da uopšte sve te materijale Pećka patrijaršija i Rusi i Srbi u okviru turskog ropstva imaju, što je negde uticalo da oni sačuvaju, između ostalog što je uticalo da sačuvaju svoj identitet. Za kraj, da kažem, da su proroštva Dostojevskog na naše oči ostvarena, da je Dostojevski, kao što je Fata rekla, negde i napravio prolog za modernu i sva ona pitanja s kojima se čovek suočava i danas. Još nešto da kažem. Ovo je negde naš izbor. Dostojevski je jedan veliki okean koji se ne može sazdati i ne može ispričati u jednoj ovako kratkoj priči, mada je već se malo odužila, ali je ipak kratka. Ovo je negde naš izbor i jedino ono što se nadamo i gospođica Iganović i ja, da u moru priča o Dostojevskom, jer Dostojevski je inspirativan. Ja sve podržavam koji pričaju o Dostojevskom. Da li su oni pogodili više, manje? Svako ko kaže da je jedan doprinos Dostojevskom. Mi se prosto nadamo da je ova priča negde ne dala neki novi aspekt Dostojevskog, ali da ga je pokušala sagledati na jedan ipak autentičan način, a taj način je negde sadržan u hrišćanstvu i njegovom apsolutnom ispovedanju Hrista. Za Hrista je Dostojevski suština svih svetova. Za Hrista je Dostojevski biće bez kojeg ovaj svet je u potpunom đavoljem haosu, na apsurdima počiva i ne može da opstane.